uzavrele strasti. Sara i Vojke nisu mogli da se obuzdaju, pa se dohvatili pred svima. Sve je prštalo u spavaćoj sobi. Od dana kada je Vojke ponovo ušao u zadrugu, Sara Reljić ne skida osmeh sa lica. Njih dvoje provode najviše vremena zajedno, a često se prepuste strastima bez blama od ostalih zadrugara i milionskog auditorijuma. Tako je bilo i rano jutros. Naime, Sara i Vojke nisu mogli da se obuzdaju. Te su razmenjivali nežnosti u spavaćoj sobi Bele kuće, dok je većina ukućana spavala. Neki od njih su i dalje budni i šetali se sobom, ali ovom paru to nije smetalo ni najmanje. Oni su uživali svoje ljubavi ispod čuvene Jorgan planine, a da su bili veoma uzbuđeni, bilo je i više nego očigledno.